o jednoj narandžastoj lopti o kojoj se danas pišu knjige, a koja jednim svojim okretom može da promeni živote, o jednom poslu koji ako znaš da ga radiš na pravi način, on posao prestaje da bude, o vremenu kada je ručak sa porodicom bio tačno u 3 sata ili koji minut pre, a nikako kasnije, o romantičnim vremenima i prijateljima za ceo život, o prepoznavanju šibicara i onima koji su to želeli da budu, o sportskoj sreći i nerazumevanju ljudi od strane šarlatana, o afričkim zemljama, francuskom vinu, nemačkim pivima i našem bureku, o mladim talentima i istinskim legendama, o igri, smehu, suzama i ljubavi, o humoru koji mu je sastavni deo ličnosti, o tome kako je biti gospodin i na koji način se koristi šarm, o tome kako je biti dorćolac, o tome kako je biti Lale Lučić. Gospodin Lučiću, dobar dan i dobrodošli u Sport kakav pamtim. Dobar dan, dobrodošli. Da li ste zadovoljni što ste karijeru gradili u igri pod obručima ili dalje žalite što niste postali brojekđija? Mislim da, evo sada sabiram u ovim godinama, šta bi bilo da sam mlađi, da li bi opet nešto izabrao. I mislim da bi se opet vratio bez obzira na probleme koji svaki trener ima. Izabrao bi ovo opet da radim, jer velika je privilegija raditi sa mladima. To je sasvim jedna druga atmosfera. Ja imam svoje drugare sada u moje godište. Mi pričamo o koroni, o prostati, o pritisku, a sa mladima toga nema. Čujete uvek neke nove lepe stvari, novu muziku, nove filmove, novu knjigu i mnoge druge stvari. Tako da, ja sam bio opredeljen za sport, jer u nekom detinjstvu, najranijem, nama je ulica Krpenjača, ja sam igrao još i Krpenjačom, bila velika zabava. Gledao sam skoro što se preko ovih telefona prenose neke slike i šale, kako je bilo u neko moje vreme da kažem da su roditelji izlazili na ulicu da vuku decu u kuću, a sada je zuvo uhvate da bi izbacili na ulicu, ili su svi na kompjuterima i tako dalje. Tako da profesija koju sam izabrao, ne žalim, bila je, što ja kažem, i trnovita, ali kad pogledam, evo, spremajući se da vi dođete ovde, opet sam se podsjetio šta je to što sam ja uradio i da li sam zadovoljan. Jesam, jako sam zadovoljan. Uživao sam u poslu koji radim. Bio sam igrač, ne nekog vrhunskog dometa, ali pravi klubski igrač. Tako da, eto, ispunilo mi se ono što sam želeo. Nisam želeo da igram košarku. Želeo sam da igram prvo fudbal. Pa sam onda i bio jako dobar plivač, jer dorčolci svi dobri plivači. Meni je život bio vezan za Đačko kupatilo, to je danas 25. maj. Tu je bio i Šangaj kupatilo, i Mon Plezir, i Studentsko. Sve od onog podvržnjaka pa do kako se to zove, do Nebojšine kule, to su bila kupatila. Gde je pesak dolazio za gradnju po Beogradu, odatle se vuku i tu su bile fantastične fudbalske utakmice gde su pokojni Vasović i Jovanović, koji su igrali u Partizanu, bili sastavni deo tog Dorčol tima koji je igrao protiv nekog gornjeg Dorčola, ono oko kafane Park. Tako da je to bilo jedna mladost koja je bila dobra i svi smo bili opredeljeni da se bavimo fudbalom. A ja sam specijalno dobro plivao. I u 13. godini sam bio prvak Beograda na 25 metara u severu. I kao neki talenat plivaju, trebao sam preko leta da odem na Adu, da tamo treniram. Crvena zvezda imala tamo neki bazen napravljen u vodi. Međutim, to je meni bilo strašno daleko. I igrajući se po Kalemegdanu, vidio sam jednu gomilu dečaka koje treniraju i ja sam mislio da sam bolji od njih i na veliku žalost mog oca ja izaberem košarku jer mi je on bio veliki kritizer, igraš sport koji se igra rukama, a evo dokle je danas košarka došla. Sad ste spomenuli porodicu. U najavi ja sam spomenuo onaj porodični ručak u 3 sata.
Porodica je negde uvek bila temelj za formiranje ličnosti svakog normalnog čoveka. Jeste, mislim, mi smo, moja generacija specijalno je provela jedno teško vreme, posle rata, jedne nemaštine i roditelji su se snalazili kako su znali i umeli. Nije bilo ogreva, nije bilo hrane, nije bilo garderobe i tako dalje. Sada ne kukam ja kako je to sve bilo, to je vreme bilo, ali živeli smo nekako svi kao neka zajednica. Ja znam u moje zgradi u kojoj sam ja živeo, na uglu Viskog Stevana i Jevrejske ulice, ključ od mog stana je mogo da otvori sve stanove. Pošto imam i dve sestre, imam i sada, hvala Bogu, kad je bilo koja proslava ili bilo šta, mi smo se svi družili, pozemljivali od jednog šolju masti ili malo kafe, ako je bilo i tako dalje. Ali smo bili jedna zajednica, prozori u parteru, svi otvoreni. Nije bilo kao danas, to su žice, to su zaštite. Da sam ja iz Dušanove ulice do Čoška gde sam živeo, kad se vratim kasno uveče, to je bilo već pola 11, 11, to je bilo mnogo kasno za to vreme. Ja sam čuo mog oca koji hrče kod otvorenog prozora. Tako da je bilo, mi smo svi bili vezani. To je bilo jedno veliko prijateljstvo za svaku svetkovinu. Svi smo znali za svaku tugu koja je dolazila. Svi smo učestvovali. Tako da je to bio jedan život dosta socijalni i koji je opredelio verovatno i mene i moju porodicu da mi dozvole. Čak i moja sestra igrala košarku, ona je bila dobra igračica, ali se udala rano. I eto, izabrao sam košarku i to mi je izgleda vezalo za ceo život. Možete li mi objasniti taj magični uticaj Kalemegdana na jugoslovensku košarku? Pa Kalemegdan je majka košarke, to se zna, ima i taj spomenik koji je sad napravljen, što je veoma lepo, između Partizana i Zvezde, video si verovatno taj spomenik. Ja sam bio i na otvaranju. Košarku je doneo Francuz taj kome je dignut taj spomenik. I prvi neki igrači koji su se javili, Crvena Zvezda koja je bila desnostruki prvak, počeli su da privlače publiku i to je bila mnogo lepa publika koja je dolazila. Kalemegdan i specijalno stadion Crvene Zvezde je bio jedan magnet. Nije to samo bilo da se dođe da se gleda utakmica, nego da devojke prošetaju nove haljine, nove cipele. Bilo je mnogo ženskog sveta, mnogo lepog sveta je bilo i jednog fantastičnog navijanja. Ta Zvezda je bila kolevka svega ovoga što je kasnije krenulo. Onaj deo koji je bio za mene fantastično interesantan, to je moj prelazak u prvi tim, gde sam jedini od jedne grupe igrača. Nisam ja bio neka zvezda, ali Gec je gledao neko prvenstvo i izabrao je mene da pređem u prvi tim. U tom momentu Zvezda je bila, ja ne znam koliko ti to znaš, kažnjena zbog nekog šverca u Poljskoj i ostali smo mi mladi igrači i jedva smo ostali u ligi te godine. Ja to često govorim, zlatni koš mog velikog prijatelja Miće Belića u zadnjoj sekundi. To je bilo veselje jedno veliko. Ali ono što je bilo najinteresantnije, to su bila ta putovanja koja su bila za Crvenu Zvezdu privilegije odnosno na sve druge timove. Naši stari igrači su imali jako dobre kontakte u Francuskoj, pa su naše turneje trajale po mesec dana, recimo. To je bilo za nas klince i tako dalje. Ali košarka koja je mene zarazila, ja sam zbog nekih grehova morao da pređem u 14. Beogradsku. U 14. Beogradski trener je bio, profesor fizičkog je bio Demšar, Vladislav, čuveni igrač, koji se vratio da pomogne nama i mi smo bili zajedno u timu.
I nije mi dao peticu iz fizičkog, zato što nisam znao sledsku vežbu. A igramo zajedno i putujemo zajedno. A tu je bio i Dragoslav Ražnjatović, koji je već postao zvezda, koji je nama bio idol u gimnaziji. U toj gimnaziji ranije bio i košarkaški teren, gde smo mi mjesto malog futbala igrali basket. I to je nešto što je mene poguralo da zavolim taj basket i tako dalje. Tako da su to neke stvari, svako je od nas znao. Recimo, ja sam odlazio na stadion kao klinac Crvene zvezde da igram futbal. Iz jednog razloga što su moji drugari rekli, posle treninga daju kajma, hleb i čaj. I mi smo odlazili tamo i neka salama koja je bila. To je bilo za to vreme. Gde si bio? Ma gde sam bio nije važno, ali sam pojao sendvič sa salamom i sa ovim. To je bilo jedno zadovoljstvo. Tako da, sa tih putovanja, kad donesemo, na primjer, šuškavac gače za kupanje, i ja jedini na đačkom kupatilu imam te šuškavac gače. I onda me svi pitaju, obično mi je mama pravila od pionirskih marama. Jer ti znaš šta su pionirske marama, da? To su bile kupaće gače koje smo 90% nas nosili. Međutim, ja dođem sa tim šuškavac gaćama, pipaju i kaže, rekao, kad uđeš u vodu, izađeš, suve su odmah. To je bio kao što su espadrile, prvi put espadrile i onaj miris italijanski, to je usput je bilo Pino Silvestre. Pa to stavimo, to je bilo čudo jedno. A za nas je bio jedini signal kad dr. Čavić i dr. Popović dođu tri treninga za redom. Niko nam nije javio da ima turneja. Znali smo da je nešto, pa sad iščekivanje. Da li si 12. ili 13. i to je isto uvek bilo pitanje. Pa kad si 12. ti dođeš u Pariz, 59. 60. godina, Gare de Lyon, putuje dve noći i jedan dan, druga klasa. Mislim, to danas ne postoji uopšte. Izađeš na stanicu, blješti svetlo, oni kafići već puni ujutru, jedu se kruasani, toga nije bilo. Vidim sendviči na onom hlebu, kako se zove, bagetu. I toga nije bilo kod nas. Prvi put u životu igram fliper, pijem oranžinu. Mislim, to je bilo i kad se vratimo, kako je bilo, onda malo i dodaš, jer to je bio štos, da se malo doda i da eto, to je bilo, to je bilo neko zadovoljstvo, treniralo se, nije bilo finansijskih nekih, nije bilo ničega, patike smo dobijali i to retko. Tad je stavljen već beton, ja sam igrao i na šljaci, gde je gospodin Brka bio majstor za obeležavanje. Verovatno to znaš, to mislim nije mu trebalo ni ona traka po kojoj on ide, nego je ručno sve radio, pogotovo krugove. I imao je jedan šut gde su ga svi terali da šutira sa dve ruke, sa penala. I dobro je ubacivo. To je bila zvezda. Zvezda je bila jedna familija gde smo mi, kad ne znaš šta da radiš, ti dođeš na zvezdu. Da li se igrao basket ili se igrale karte i tu su dolazili igrači Partizana. Ja sam bio partner sa Žutićem, bivšim sudijom, ta se igra zvala Papi Mani. Do 21 se šutiralo, a on i ja smo bili jako dobri šuteri. A i on je bio razlog zbog koga ja prekidam da igram košarku. Eto, tako se i desilo. A to moguće da ste stvarno zbog tih bacanja? Pa evo, igramo protiv Partizana i vodimo jedan razlike. A Žuća zna koji sam ja šuter, napravi faul na meni. I kaže, ja sam te usrećio što si postao trener. I odem ja da šutiram bacanja, nema šansi da promašim. Prva kratka, druga dugačka, 5 sekundi do kraja. Bata Jelić pobegne u kontru, dugačak pas, jedan razlike za njih. I na sastanku posle toga, Brana Kontić, igrač koji je bio takav. Ja da sam na Lale to mesto do ove bruke, ne bi više dolazio, ja prekinem. I to je bilo zaista teška jedna odluka. Međutim, dešavaju se posle neke druge stvari, kako ja uopšte postajem trener. Nisam nikad razmišljao da ja budem trener. Ali sam strašno mnogo razmišljao kako da dobijem svoje vreme kao igrač, šta bi ja to trebao da radim. Verovatno mi je to i pomoglo.
I recimo ja sam držao najbolji igrače tada i to dosta uspešno. Ajde da se ne hvalim, nisam ja neki igrač bio, ali sam imao, što kaže, sad mogu da pričam što hoće, malo ih je ti koji se sećaju. Ali sam razmišljao na koji način, kako i tako dalje. Verovatno mi je to posle i pomoglo u trenerskom poslu. Spomenuli smo u razgovoru, kad smo se pripremali za emisiju, rekli ste mi da ste često razgovarali sa Dudom Ivkovićem o tome koja je škola bolja, da li Krstaška ili Kalemegdanska? Pa mi smo imali ne samo s njim, nego uopšte to je bila, Dorčal je bio jedna sredina veoma opasna. Veoma opasna. U moje zgradi je stanovao, da ga ne imenujem, prvi zvanični obijač kasa dinamitom. To je poznati jedan, da mu ne kažem ime, nije ni važno. Dok crvenokrstaši, oni su je hvale pozorištem, krstom, glumcima. I ja sam upoznao Duda, je došao, zajedno smo otišli da igramo u taj, Duda je mlađi od mene, došao je da igra u taj univerzitet. I onda je bilo, mi krstaši i ovo, kako je Duda govorio, rekao, a mi Dorčolci, rekao, nemoj da mi pričate iza Beogradskog dramskog kukuruzi. Nije bilo, rekao, a kod nas Kalemegdan, Zoološki vrt, Dunav, kupanje. I tako da, o igrankama, o Kalemegdanu, gde su oni kad gostuju sa pasošem dolazili, nije mi moglo da se dođe tek tako. Zvezda je bio jedan kult, mislim, mi... Ti ako hoćeš da nađeš prijatelja nekog, u 11, pola 12 dođi na Zvezdu. Malo je poznato da se vikendom na Kališu su se okupljali bivše legende i jasovi koji su igrali fudbal. Fudbal je naravno bio samo izgovor za druženje. Pa jest, to je i dan danas to je. To su sada već i neka treća generacija koja dolazi da igra. Inače, Zvezda je bila, ja... Nisam mogao da zamislim dan i kad sam prestao da igram u Zvezdi, da ja ne odem na mali Kalemegdan. Ja sam znao svoj put Rige od Fere, onom kod spomenika se ide ono stazicom da se siđe dole i tu sam uvek sedeo na klupi ispred Čika Brkinog stana i tu smo se skupljali. Ako dođe ekipa da igramo karte, igrali smo karte, ako ne dođe da igramo basket, uvek si bio spreman za akciju. I onda se rastajemo, to je bilo, tu su dolazili mnogi igrači drugih klubova, normalno sa pasošima, nismo baš sve primali. Ali to je bilo mesto gde se skupljalo, ili u neko moje vreme, neke moje mladosti, kad dođeš kući u 11 sati, to je bilo strašno kasno. A eto, znam, moja ćerka, kad sam je kritikovao, pa gde ćeš sad u 10 sati kao uveče da izađeš? Pa gde da izađem tate u 10 da budem prva? To je danas drugi način življenja. Normalno da mi stariji uvek imamo kritike prema mlađima i to je uvek bilo. Ali ipak je Zvezda bila naš veliki deo života u kome smo uživali. Da ne pričamo o prvim ljubavima, o igrankama, o najlepšim damama koje su dolazile na košarku. Beograd je ipak bio mali u to vreme, 300-400 hiljada stanovnika. I jedno od kultnih mesta je bio košarkaški teren Crvene zvezde. U 10 sati utakmica, na primer, i ti u 10 sati imaš 3000 gledalaca na... Dok je bilo tužno otići na Radnički ili na Beogradovo igralište, gde dođe po 100 gledalaca, derbi se igra OKK Beograd i Crvena zvezda, 100 gledalaca. A Zvezda je bila ipak nešto, neki magnet koji je privlačio. I sam taj ambijent među zidinama i tu smo mi, ja sam ti rekao na početku, to je naša bila zimska čarolija i letnja čarolija. Zimi smo se sankali kod crkve Ružice ili od ovoga pored Zoološkog vrta ili leti smo igrali tamo gde su oni parkinzi od nastavka Crvene zvezde ka Kalemegdanskoj terasi, od 10 parking. Tu su bili neka teniski tereni, a su bili fantastični za mali fudbal. I onda smo dolazili tu.
To je posle bio minigolf. Minigolf, da, ali još dole, da, ona je dole, da, ona dva terena, tu se igralo. Onda su tu bili neke divlje šljive, da je svako imao svoju tajnu, gde smo išli da krademo šljive. Ne da krademo, to je bilo slobodno da se beru zelene šljive. Inače, Dunav, Kalemegdan, to nije ni jedan kraj Beograda, da se ne uvrede moji krstaši, nije imao. Mi smo trenirali 3 ili 4 puta prvi tim Crvene zvezde. Kad imamo neku važnu utakmicu i 4 ili 5 puta nedeljno, a nama nije trebao jutarnji trening jer smo mi to odrađivali individualno sami. Međutim, to je bila normalna jedna obuka koja je u ono vreme bila ti moraš da naučiš abecedu. To je bila da bi mogao da čitaš ili da bi igrao košarku. Danas mislim da treneri nemaju vremena, mnogo se čeka od njih. Treneri se troše mnogo. Mnogo mladih trenera je utrošeno, nema ih više nigde. Ima puno trenera koji čekaju posao. Druga su vremena. Ovo je sve, kad bi kritikovao, onda bi rekli vidi ovog starog Mapetovca. Izvinite što vas prekidam. To sam teo i kasnije da vas pitam, ali tamo... Evo, da, ja sam uleteo... Nema veze, nametnulo se odlično. Ranije, ajde da ne pričamo o vašim vremenima, ali eto do pred nekih 20-ta godina. 1-1, 2-2. Basketi su se igrali van treninga, igrali su se na treninzima. Osnove košarke, dodavanje, dribling su se radili na svakodnevnim treninzima u klubovima. I sad neko će mi reći da to baš ne treba stalno da se radi, jer to je postalo moderno. Ja sam možda najveća znanja svoja košarkaška silom prilika. Kad sam bio trener nemačke reprezentacije, ja sam dobio najbolje materijale koji juče izašao i to je već bilo u federaciji. To su ranije bilo one kasete, knjige, nije bilo ovoga danas da pritisneš na ovome laptopu i da ti da informaciju koju želiš. I putovao sam puno po Americi, pošto sam imao nekolicinu igrača na univerzitetima na koje sam ja planirao za aktivnosti nemačke reprezentacije. I u jednom susretu, kažu da je najbolji trener na svetu, onaj koji je stvorio Michael Jordana. I bio sam na North Carolina i tad sam razgovarao sa Dean Smithom, jednim od, ajde kažete, najboljim koji je trenirao. I pitao sam ga šta je to Michael Jordan. On kaže, Michael Jordan je igrač koji je najviše radio. I onda je on to govore, Amerikanci, inspekcija svakog dana. Dribbling, passing, shooting, pivoting. Mislim, ja da ne prevedim, mislim, to je ono što se zna. Nije on rekao, ja sad znam sve, baš me briga, sad ću samo malo da uvežbavam šut. On je to vežbao i to je vežbao fantastično. Košarka je sport ponavljanja. I da bi neki pokret u ono vreme kad sam ja bio došao do savršenstva, mora da bude najmanje 1000 ponavljanja. To treba da bude nauk trenerima koji rade sa mladima. Recimo, za mene je bilo jedna stvar, Saša Obradović, recimo, kao igrač. Dolaskom u Zvezdu, iznenada, ja sam se vratio iz Francuske, dobijam onako sugestije od nekih, ovoga treba da pustiš da odu u Zrenjanina, u Spartak, ovo ono da igraju. I jedan od spiska tih je bio i Saša Obradović. Dolazim ja na trening u Pionir, prvi moj jutarnji trening, u 9:30 trening idemo u 10:00. I ja vidim jedno gore sa kosom, nije bio bez kose, onda imao je kosu, jednog plavog momka koji je na vrhu, silazi dole, ide gore. Na tribinama? Na tribinama, da ide u stepenice. I bio je neki Milan koji je bio glavni u sali, u Pioniru. Milane, šta je ovo? Kaže, to je Saša Obradović i ovde je još od 8 sati. I bio je ambiciozan, postao je fantastičan igrač. Što ću da kažem, da je rad osnovni deo, talenat i želja je jedno, a rad je najveći procenat, da ne kažem sad u procentima, jer kod različitih tipova igrača je i mnogo toga. Ima igrača koji su mnogo dali toj košarci, koji su bili prirodni talenti,
da su radili na način kao što je radio, recimo, Dražen Petro, recimo, Divac, da je radio tako kao što je radio Dražen Petrović, on je čudo od igrača, on je sve, koji bi mu dometi bili. Mislim, on je došao do vrha neba, što se kaže, ali da je bio radnik kao što je, što je bio Dražen Petrović, da ne pričam ovima koji su, Praji, Kići, Moki. Moka je imao bolju tehniku centrovsku nego bilo koji centar. A gde je naučio to na basket? Da podvali nekom. Ili košarka je na malom terenu, tu je podvala veoma. Mi Srbi smo dosta pripremni za to. Tako da, ova moja saznanja, da se vratim na ovo, da se potpuno slažem s tobom, zato su i treninzi, zato u Americi, kaže, rade samo taktiku. Ma đavola samo rade taktiku. Ima 18 asistenata, jedan specijalista za levi ulaz, jedan za skok šut, jedan za pivoting. I on to sve mora prođe igrač koji želi, pogotovo na univerzitetima gde dobijaju osnov. Posle NBA je nešto drugo, bez individualne tehnike ne možeš da igraš bilo koji napad ili bilo šta u odbrani, položaj nogu, položaj ruku, zatvaranje koša i tako dalje i tako dalje. Sad da ne pričamo mnogo o tome. Sad smo pričali o vašoj trenerskoj karijeri. Vi ste počeli da trenirate na nagovor Milana Cige Vasevića, tako? Pa to je bilo, pošto smo igrali karte, aha, često zajedno. I on me zvao Laluša. Kaže, Laluša, evo, ne igraš više, kaže. Pa što se ne bi, evo, ja prelazim, on prelazi da uzima prvi tim Zvezde. Aha. Kaže, juniorki ostaje ovde, pa da budeš trener. Pa ja razmišljam onako malo, mada sam ja već počeo da radim, jer to je u to vreme bilo nezahvalno biti trener, to su nikakva primanja, oženiš se, deca dolaze, treba to izdržavati. Kaže, ovo ti je lepo. I to je neki moj početak koji mi je dao zamajac. Kako? Posle mesec dana treniranja osvojim juniorsko prvenstvo u Sarajevu. I onda ja sav važan, pa ja sam čudo trenera, mislim, pojma nisam imao. Sad ću da ti ispričam najlepšu anegdotu. Posle toga je bilo opet neke pripreme mladih ekipa. I na moje treninge dolazi Aca Nikolić, koji je bio, kako se to kaže, predsjednik stručnog saveta. Što danas ne postoji nigde više. Stručni savet, gde se mi skupljamo, dajemo programe, gde imaš autoritet iznad sebe. I on mi posle jednog mog treninga, trenirali smo na pomoćnom onom delu pravo ka izlazu, taj gde su igranke bile. On me zove, ajmo da popijemo, Lale, kafu. Pijemo kafu, mnogo mi se dopada ovo što ti radiš. Međutim, ja mislim da bi trebao da ubaciš, pa onda počne jedno, drugo, treće, četvrto, peto. U stvari mi je rekao na najlepši način, ništa ne znaš, probaj da promeniš to. Ali ja sam to shvatio. Tako da eto, to je bila ta pomoć. Uopšte, naše znanje je bilo, mi smo krali. Mi smo išli, ja sam imao jednu svesku i odlazio sam na treninge. I baš ta titula sa Zvezdom mi je dala mogućnost da budem pomoćnik Bori Ceniću na juniorskom nekom prvenstvu. Opet medalja neka u Pietrnjamcu. Ja te pamtim, pošto su značajne drugo mesto. Gledao sam kako on radi, kako on. Pa onda su bile neke Balkanijade za seniorke. Pa i tu sam išao. Ja imam jedno 10 medalja balkanskih. I iz Srbobrana, iz Sofije, iz Varne i šta ja znam već gde je to bilo. I ja sam uvijek bio u zboru. Jedini put gde sam bio pomoćnik u karijeri bio sam Bori Cigi Vasoviću. Tako da sam gledao kako oni rade, ali sam uglavnom pravio svoj neki način rada. Imao sam uvijek jako dobre saradnike s kojim sam radio. Meni je bio i Steva Karađa pomoćnik, i Dule Vujošević, i Marin Sedlaček, to je ta jedna titula
koja je značila mnogo i njemu i meni i uopšte svim zvezdašima. Bio mi je Kime Bogojević, bio mi je, ko mi je bio još Bože, baš Toza Matić. Toza Matić, možda ću neke i da preskočim, ovaj Čivija, poznati Milan Slovenac, Milan Minić, a možda ću ih zaboraviti nekog, ali Aca Petrović, bilo ih je puno. Ja sam imao stvarno dobre pomoćnike i zadovoljan sam. I s njima sam u jako dobrim odnosima i kao i s igračima koje sam trenirao. Da li ste ikad pomislili u kojem pravcu bi išla vaša karijera, da ste prihvatili 1978. godine ponudu Ranka Žerevice da preuzmete Partizan? Na kraju je to vodio Duda Ivković i odveo ih do triple krune. To je bila jedna situacija, jer moja porodica, u stvari supruge i Ranko i moja, imamo otprilike istu decu, isto godišta. I često su dolazili na Kalemegdan, gde sam ja trenirao žene Kalemegdana, Partizana. A Ranko je trenirao muškarce. I tu smo stvorili, ja sam s Rankom uvijek imao jako dobre odnose, neki dobar odnos i u jednom momentu nisam ja taj koji je odlučivao, nego ja sam imao jako dobar posla u firmi u kojoj sam radio i košarkom sam se bavio honorarno. Uz veliko razumevanje direktora koji me je puštao kad sam bio odsutan, ali ja sam zasluživao to jako dobrim rezultatima u radu koji sam imao. Me kaže, šta se ti sa ovim ženama? Žene su uvek u jednom položaju drugčijem kad imaš jak muški tim. Jel trošiš neke pare gde bi mogao da dovedeš nekog igrača i tako dalje. I u jednom momentu pita me, pa što ti ne bi da dođeš da radimo zajedno, a da ja kad budem otišao, ti ćeš da uzmeš ovaj tim i to bi ti bilo dobro. Ja sam razmišljao kako da napustim posao gde sam imao, gde sam bio direktor, gde sam dobro zarađivao, gde sam imao obaveze prema porodici, da odem nešto. Mislim, ipak je ekonomija, kad si sam, onda to nije važno. A kad imaš obaveze iza sebe, što kaže ptice koje žele malo da kljucnu, a to su ti deca, tako da nije to ni moja odluka neka koja je bila, to je bilo možda njegovo onako u prijateljstvu da mi kaže da u stvari da trebam da napustim žensku košarku, da se bavim muškom košarkom. Bili ste selektor Nigerije i Obale Slonovače. Ono što me zanima, u Nigeriji vas smatraju ocem košarki. Sa Obalom Slonovače ste opet osvojili... Ima jedna stvar koja je... To je priča koju mogu da pričam danima, jer bio je jedan film, Moja Afrika, valjda, ili tako nešto, divan jedan film. Kaže, ko jedan put oseti miris Afrike, stalno ga to privlači. Ja sam iz neke radoznalosti, bila je neka ponuda, znanje engleskog, da se ide u Nigeriju. Ja sam otišao u Nigeriju, to je jedan bio bum uopšte Nigerije kao zemlje. To je jako velika zemlja, danas ih ima 250 miliona što se zna. U to vreme, verovatno 200. I gde su počeli da ulažu fantastično u sport. Šta ste zatekli? Ja sam zatekao dva američka trenera. Jer kad sam potpisao ugovor ja ovde u Beogradu s njima, ja sam bio nacionalni trener. Ali to nije značilo da ću ja da vodim muški tim. Ne muški tim, da ću ja vodim, nego da su mene odmah kad sam došao prebacili u Plateau State. To je jedna država gde je najlepša klima u zapadnoj Africi na 1100 metara. Nema air conditiona, ima jagoda, maltene cele godine, ima paradajza što je veoma retko, paprika, ovog svega što ima u kontinentalnoj klimi. I tamo sam uzeo tim te države da treniram. I vrlo brzo se održavaju neke igre
u Kaduni, sve afričke igre, 12.000 takmičara. Mislim, to ne možeš da zamisliš šta je. I moji ti košarkaši koje niko nije ni znao, u finalu igraju, što je bio fantastičan uspeh, jer svi igrači su bili u Lagosu. Aha. I svi su bili pri vojsci i svi su imali predsjednika Basket Federacije koji je bio, zvao se Joe Garba, on je bio posle generalni sekretar Ujedinjenih nacija u jednom momentu i koji je jako voleo košarku jer je bio američki učenik, završio fakultet tamo. I ovaj, igramo to finale, izgubimo sa minimalnim jednim uz tri nova mlade igrača. Jer u karijeri uvek sam bio za proizvodnju i to je, pričat ću ti možda i o tome koliko je tih mladih i koga sam sve trenirao, da li sam uticao, nisam uticao, to je druga stvar, da sam ih trenirao. Pa kaže, što ste vi u Džosu? Pa rekao, direktor sporta me, ja sam. Ma dođite odmah, oterajte one Amerikance. Ja dolazim i nisam ih oterao, nego bit ćete sad idete u Džos. Oni nisu prihvatili i, i uzao sam taj tim da treniram sa nekoliko mladih igrača koje sam već zacrtao. Međutim, umeđu vremenu ja osvajam policijsko prvenstvo, vojno prvenstvo. Pošto imali su valjda u to vreme 8 ili 9 država. I dobijem nagradu, recimo, policijsko prvenstvo. Dolazi general policije te oblasti i donosi za decu poklone, za suprugu poklone, a meni donese Bibliju jednu i dan danas je čuvam, ta Biblija mi je mnogo značajna. Tako da, eto, to me... I onda sam krenuo da radim iz početka. Počeo sam da idem po mestima gde mala deca prvi put vide belog čoveka. Jer mela deca nemaju mogućnosti od 3-4 godine, pipaju me. Bio sam u dobrih hotelima, spavao sam, maltene nije u kolima i to sve. I napravio sam jednu reprezentaciju koja je ovako otišla gore. I sad ti ljudi, evo, ja sam ti pomenuo da sam od mnogih tih igrača koje sam trenirao napravio jako velike rukovodioce i možda i najveće, od sekretara FIBE do potpredsednika federacije, do predsednika federacije. I to je neki moj connection, što se kaže, sa Afrikom, koji se nastavio i posle mog vraćanja. Znate šta me zanima? Zanima me kakvu ste infrastrukturu zatekli tamo i šta je tamo bilo od ajde kažemo, opreme za trening? Ta infrastruktura je bila dobra u Lagosu, a ovo drugo je bilo, nije postojalo. U školama, ja ne znam kako se zvao taj sport, gde je štap, da li je to Hazena se zvala, ima neki basket, neki koš u koji se ubacivala bez table, bez ičega. Ali to je bilo onako primitivno nešto. Inače, terena je bilo još možda u većim gradovima kao što je Kaduna, Kano i Džos, gde je bio jedan mali teren, ali je trebala da se odigra jedna utakmica sa dosta gledalaca. I to je bilo, eto i to sam čak uradio. Zaustio sam na jednoj veoma prometnoj putu, na jednom prometnom putu saobraćaj, sve je to bilo, pošto sam bio policijski prvak, sve sam mogao da uradim. Premestimo table, nacrtamo teren i mnogo sveta je došlo, stolice, sve je to bilo. I to je bila utakmica koja je bila improvizovana, ali je bila odlična, jedan dobar publicitet za košarku. I košarka polako počinje, tako da ja znam radosti Benin država kojih, ja ne znam da li ih ima milion ili milion i po, u naspravljanju Nigerije, 30-50 razlike je tukla Nigeriju. I mi kad smo bili u nekom gradu, da li se zove Porto Novo, moguće da je to, dobijemo ih. To je bilo veselje, ministar sporta nas primi. I jedna mala zemljica, eto, to je kao Andora kad bi pobedila Barcelonu ili tako nešto što je skoro nemoguće. Obala Slonovače je malo drugčija, jer imala je dosta igrača koji su studirali u Francuskoj, koji su tamo igrali za neke klubove. I bila je nešto organizovanije, mnogo organizovanije nego što je bila nigerijska. I, ali isto infrastruktura je bila skoro nikakva. Imali su u jednom divnom hotelu, zove se Hotel Internacional,
imali su salu za klizanje na Ekvadoru, mislim na ovome Polutaru, gde imaš salu sa ledom. I to sam uspeo da animiram, da se tu napravi utakmica sa Senegalom, koja je prvi put dobijena obala Slonovače. Sad su napravili jednu salu, napravili su jednu veliku kuću, a reprezentacija je trenirala uglavnom u Salle de Pompier, to je sala vatrogasaca. Ali nije bila sala, to je samo krov i nema sa strane duvovi, vetrovi i sve ostalo. Mnogo manjih dimenzija, ali je moglo da se trenira i po kišnoj sezoni, koja je dosta dugo traje, 3-4 meseca, da se trenira ispod tog krova. Danas u Africi je sasvim druga situacija. Košarka je skočila, ja sam bio, mogu da kažem, pionir u Nigeriji, jer sve je počelo od mene. Zato i dan danas imam jako dobre kontakte. Imam puno igrača koji su koji su završili fakultete i koji su obrazovani i koji vode košarku na jugoslovenski način. Jedini ste trener koji je osvajao neki trofej sa večitima i sa ženskom i sa muškom selekcijom. Ajde da krenemo, na primjer, od te sezone kad ste bili u Partizanu, muškoj ekipi, trenili ste vrhunske igrače, evo, na primjer, treneri u drugim ekipama su Vlade Đurović, ne znam, Dude Ivković, vi ste bili u Partizanu, to je nevjerojatna liga tad bila. Pa, Bosna. Bosna, pa Olimpija, pa to je bila Cibona, prvak Evrope u to vreme kad je bila. Tako da, uopšte, ja to mogu da kažem i za žensku ligu iz koje sam došao. To su bili centri Tuzla, 5000 ljudi na utakmici. Kad će se desiti sada, bilo je ovde kad je naša reprezentacija igrala. Samo tako. A Tuzla je imala redovno. Šibenik, 3000 ljudi je dolazio da gleda. Ježice, 1000 ljudi. Ovde mi kad smo igrali finale sa ženama, sa LMS-om, valjda je bi to bilo puna hala, 7000 ljudi. A Neša Ilić je bio glavni bubnjar koji je lupao bubnjeve. Mislim, to i postoji slika, ta liga sa Partizanom, gde sam trenirao veoma mlade igrače koji su došli, Divac jako mlad, Paspalj jako mlad, Saša Đorđević, došao je u konkurenciji Zorkića i Željko Bradović, a imao je svoj prostor, to je bio dogovor sa Kićanovićem, da Saša ima svojih 20 minuta. Tu su se razvijali i Koprivica i Dragutinović i pored ovih zvezda, već standardno dobri igrači, kao što je bio, šta ja znam, Grbović, Miško Marić, nekog ću i da zaboravim. Meni je žao što je te godine kad sam ja došao, otišao Boban Petrović. To mi je mnogo žao bio, ja sam njega mnogo cenio i eto, žao mi je, bili smo dobri prijatelji, što mu se desilo ovo, što se desilo, ali to je život, nema druge. Košarka je bila stvarno vrhunska. U Šibeniku Duda je stvarao jedan novi tim, ali dosta starijih je bilo. Od Srđana Dabića koji je otišao, bio im je glavni playmaker, Jugoplastika, da ne pričam, tek se stvarala i koja je bila fantastična. Ne, bila je jedna vrhunska košarka, zato i reprezentacija bila. Pa i danas, kad bi mi imali Jugoslaviju i jednu reprezentaciju, Boga mi, to bi bilo čudo od tima. Od tih terena, kojih se sećate da su bili onako baš vreli? Pa, bez konkurencije, Zadar. Zadar je bio najgori teren, mislim, najgori, najteže da se igra, zbog uvreda, pljuvanja. To je bila još ona mala sala u Jazinama, nije bila ova velika. Kao u vreme kad sam ja igrao, nama je Karlovac, hrvatski, bilo najteže da se igra. Da ne ulazim u politiku i to sad, ali razlozi su poznati. Inače, Zagreb je bio najlakše da se igra, bez obzira da su šampioni Evrope ili nisu. Ljubljana je uvek bila korektna, to nije bilo teško. Sarajevo
jedna u Skenderiji lepa atmosfera, ali ne onako zapaljiva kao što je bila. Inače, Skoplje isto bio vruć teren, to je u to vreme bio trener Lečić, tako da je on to doprinosio i normalno Pionir je bio neka zajednička hala i Zvezde i Partizana u to vreme, pa onda Pionir je počeo kasnije malo. Ali je sve u svemu to je bila fantastična košarka i jedan doživljaj koji je doprineo veoma velikoj popularizaciji košarke u tom periodu. Tako da košarka je imala jednu ekspanziju, možda i najveću, posle Zlata u Ljubljani, kad je svuda po Beogradu krenulo, ne samo po Beogradu, da se prave na ovim slobodnim prostorima tereni. Tada je došlo do jedne velike ekspanzije i popularnosti košarke. Normalno sa rezultatima je došlo i sve ostalo. To je ova generacija koja je bila neprikosnovena, Prajina, Kićina, sa Čosom, normalno Mokom, Delibašićem. Mislim, to je bila čudo od reprezentacije. I uvek se govorilo ovako, nikad više, pa se pojavila druga, pa se pojavila treća. Imamo šansu da sada isto imamo jednu veliku generaciju. Zavisi da li će ovaj nesretni način reprezentacija, prozori i sve ostalo omogućiti da ne gledamo jednu reprezentaciju koja sigurno neće igrati na svjetskom prvenstvu ili olimpijadi, gledamo neku drugu, a mi smo uvek imali studijska putovanja za tako nešto ranije da odu po Americi, da igraju puno drugih. Balkanijada, na primjer, gdje nisu najbolji igrali. Danas se to sve poremetilo i mislim da publika zaslužuje uvek da gleda najbolje. Od kada ste preuzeli žensku košarkašku selekciju Crvene zvezde, kreće niz trofeja koje ste osvajali od 89. prvi sa Zvezdom, posle onog sušnog perioda od 8 godina. To su mi možda i najbolje godine trenerske, kad se gleda rezultatski. Ja mislim, 88. 89. 90. 91. 92. 93. 94. 7 godina sam imao ili duple krune ili jedan trofej. I to je jako velik rezultat, bez obzira da sam trenirao Sopot im ili Basku, kome sam uživao, to je kraće vreme gde sam bio. To su fantastični rezultati. Više sam trenirao žene iz razloga što nisu bile profesionalne obaveze. Ja sam, već sam ti to i rekao, bio veoma uspešan komercijalista sa fantastičnim rezultatima i sa prinadležnostima koje su bile sasvim pristojne za ono vreme. Radio sam u slovenačkoj firmi, uvek je bila neka razlika i uvek mi je teško bilo kad sam imao ponude muškarca da treniram neke da prihvatim to. Ima jedna stvar koja je za mene interesantna, da sam sledeće godine i ženskog prvaka Evrope i muškog prvaka Evrope pobedio u finalima, što je opet nešto što je... Mislim, ja neskromno govorim i takav sam čovek po prirodi, ali ja kad pogledam ovo sve što ja gledam, da se pripremim da razgovaram s tobom, pa pogledam, pa ja sam puno uradio. Kad pogledam tri nagrade koje sam dobio, pa ja trebam da budem ne ponosan, nego srećan što sam ipak izabrao to. Ja sam dobio oktobarsku nagradu, što je jedno od najvećih priznanja u onom vremenu kad je bilo. Onda sam dobio jednu veliku nagradu u Obali Crnovače, to je nešto pandan Legi i časti u Francuskoj, pošto oni kopiraju, za uspeh u sportu i ono što mi je možda i najdraže od kolega za životno delo trenerske organizacije, to su recimo tri nagrade, tri priznanja, bolje da kažem, koja mi mnogo znače u karijeri što sam radio. I ono što verovatno nećeš naći trenera koji je trenirao 4 reprezentacije,
koji je trenirao 4 tima, ovo što si rekao, nikad se više to neće desiti, da osvaja to 100% mogu da kažem. I da kad sve saberem, sad eto tebi pričam, pa pomislim da li je to sve istina, da li je to sve prošlo. Sve jako brzo prošlo. Kao i uče da sam postao trener, evo već je to prošlo koliko godina, Bože. 34, 50 i 50 i nešto godina. Ja sam u košarci u stvari od svoje 13. godine. U Francusku odlazite u Seoce i sa njima osvojate dve titule i kup. To je nešto neverovatno. Ima jedna stvar koja je veoma interesantna. Mi smo igrali kup utakmicu nekog, valjda Ronketi je bio tada, sa njima. I oni su došli kod nas specijalnim avionom. U timu dve Ruskinje, jedna Poljakinja. Onako, ja sam razmišljao ovo, Boga mi, došli avionom. To je, za nas je vozili. Ali mi smo isto posle putovali avionima i to je bilo lepo. I mi ih ovde dobijemo 30-ak razlike. Odemo da igramo revanš do Ženeve, pa od Ženeve autobusom, 70-80 km do Šamberija, to je uz Šamberi, mala sala, 1700 gledalaca puna, to se peva, to se igra. I mi ih pobedimo i tu sa 30 razlike. Da mi je čak i žao bilo da sam menio, ali ne vredi. Kad ubaciš bilo koga, oni ubacuju. I ovaj njihov gazda me odvede u restoran, neki ruski restoran, i tu mi lepo se provedemo i ja ću jednog dana da vas dovedem kod nas. Rekao, nemojte, ja sam, u to vreme nisam bio nikako plaćen, ja sam mnogo skup trener za vas. Da vidim, onako, nek reda radi. I desi se nedugo, evo ja ću da vam platim kartu, hoćete da dođete kod mene. Letnja pauza. Dolazim, on me sačeka, opet Ženeva, u automobilu ne pričamo ništa. Odemo, njegova divna kuća na brdu jednom, to je mnogo lep kraj. To su Courchevel, Val d'Isère, Val Thorens, Albertville, Grenoble, mnogo lepa mesta. Kaže, da li bi vi hteli da budete trener moje ekipe? Pa rekao, čim sam došao, verovatno vidite moje namere. Kažete mi, šta tražite? Ja, ono, normalno što traže treneri, a cifra... Ja kažem cifru, koja je za mene bila velika, nije naročito to, ali nije ni važno. On kaže, da mi ruku, pozove ženu, šampanjac, popismo, dođem ja u šal, snimim ekipu, vidim da ima potencijala. Oni su radili tri puta nedeljno i na utakmicu se putuje, kad se putuje, to je na dan utakmice. Francuska ženska košarka, u sredini je samo Clermont-Ferrand, a sve ostalo je na granicama. Nema negde u centru, ima Lyon, nešto imao, već sam i zaboravio. I ja idemo na pripreme, prve naše pripreme, odemo kod Meževa, predivno. I ja počnem da ih treniram na način kako mi treniramo na planini. Ona je odmah predsedniku, šta, onda će da nas ubije, šta je ovo? I predsjednik mi kaže, koč, šta radiš ti to sa njima? Žale mi se igračice. Pa rekao, radim normalne pripreme za sezonu. Pa rekao, onda zovem kapitena, pa šta ste vi radili ovde kad ste bili? Pa eto, kaže, jahali smo konje, tir de lac, to je ono, strelom gađanje. Išli smo u Mežev, u kafiće i tako, na pripremama. Ja im ubacim tegove, ubacim i sve ono, to nisu nikad radili. I ubacim im rad od dva puta dnevno i, što je za njih bilo nepojmivo, to je pred utakmicu gde stignemo, održim trening i uveč utakmica. Bunili se, ali kako smo počeli da pobeđujemo, atmosfera bolja i bolja, a kod Francuza ima jedna stvar, ne diraj me u pola jedan, jer tad ide na ručak, a ja držim trening od 10 do 1. To je nervoza, to je bacaju lopte, to je ovo ono. I to sam ih navikao. Navikao sam ih i da ne pitaju
uopšte ne pitaju s kim igraš i kako ćemo igrati, nego da ćemo jesti. To je kult hrane strašan. I tako, mic po mic i završimo tu prvu sezonu sa jednim porazom. Nismo osvojili kup sledeće sezone i prvenstvo sve smo dobili. I iduće godine sve dobijemo i počnemo da igramo te iduće sezone kup šampiona. I sad, pošto ja znam sudije, pored Cige, upoznao sam puno tih sudija i ovo na ovim evropskim, svetskim šampionatima, zovu me kako da dođu do Šalezoa. To je kao kad bi ti sad rekao, šta ja znam ovde kod nas, ajde da ne uvredim, Putgar, da je Putgarci ili tako nešto. Ne znaju ljudi pojma. Kojim avionom da dođu, da li do Liona, da li do Ženeve, da li... Mislim, to je tako bilo. Moje igračice prvi put lete, ima koje su letele avionom. Mislim, nisu letele, ove su letele kad su došli, pa sam ja izmenio tim neke mlade stavio. Ali to je bilo veoma lepo i lepo se završilo. Ostao sam s njima prijatelja. Ono što je najbitnije, dobio sam i diplomu profesora, jer sam dve godine non stop tamo, ne možeš da vodiš tim. Ako nisi kao Bože Majković, koji isto vreme bio trener Limoža, ali on je bio evropski prvak i to mu je bila ulaznica. Neko mesto Vuaron, gde je njihov neki, kao naš div, kao kod nas ovo gore, ima u Grenoblu, ima u, mislim, u Montpellieru i Parizu. Četiri ta instituta, gde sam u sedam nedelja, sedam predmeta. I za dve godine posle dobio sam diplomu profesora. I Francuska mi je ostala u lepom sećanju. Družio sam se sa Božom, uvek sam imao dobre odnose. I naša reprezentacija je baš tada igrala jedan turnir, da li u Montpellieru, mislim da je bio, pred odlazak u Barcelonu, kad su zvanično dobili telegram, nije bio telegram, nego faks, one telefaks ili kako se zvao. Ja sam baš sedeo pored Ude i ovih rukovodioca koji su vodili tim, da jedna sjajna reprezentacija koja je bila, zabranjuje se igre u Barceloni. I to je bilo, recimo, jedino tužno što je bilo u Francuskoj, to je taj moment, ili meni je bilo teško jako, ali uspomene su lepe. Bio sam dva puta najbolji trener Francuske ženski, Bože je bio muški, tako da, eto, to je jedan lep suvenir, što se kaže, i dan danas sam u dobrim odnosima, čujem se ponekad, sad su to već i godine prošle, sad su moje igračice već u dobrim godinama, predsednik koji je bio DAS-a, sad je i on negde kao ja, ali se čujemo. Vi posle francuskog čuda prenosite taj pelcer na mali Kalemegdan kada postajete prvi trener košarkaša Crvene zvezde gde, ajde da kažem, čini se zatvarate krug s obzirom da ste na klupi zamenili Duška Vujoševića koji vas je nasledio u Partizanu kada je osvojena titula. To se desilo, moj povratak, ja sam želeo da napravimo prvaka Evrope, što je bila mogućnost u Francuskoj i... To je već bio 1. avgust kad ja sedim sa predsednikom, koga i dan danas cenim, gde sam teo da eliminišem dve igračice koje su iz mesta. Što je jako teško bilo. Iz mesta su, publika ih voli, znaju se. I on kaže, ja idem na kartu, ako to ne uradite, ja idem. Kako hoćete, one mora da ostanu. I ja sve... Tvrdim, mislim da osvojio duplu krunu, igramo kup šampiona, već sam imao da pozovem dve dobre igračice. I on kaže, ne, ja se spakujem, dođem u Beograd. I to je bilo jedno tri dana, nisam imao posla. I zove me Miško Prelević i onda sam razgovarao sa Kapičićem i sa Vučinićem. Bez ikakih nekih uslova... jer je bilo u Rasulu, trener otišao, tim sumnjiv, mladi igrači, Dejan Tomašević tek počeo maltene da igra neku košarku, još nije bio afirmisan. Sa dosta igrača iz mladog tima Crvene zvezde,
Bilo je, to je, mislim, retkost da 11 igrača koji su rođeni u Zvezdi igralo tada u Zvezdi. I ja to prihvatim, peti, šesti, bit će super. Mi krenemo da radimo. Ja na prvom sastanku, znate šta, ja imam jednu naviku da budem prvak. To je onako bilo kao uvod. Ja mislim da i mi treba da idemo da budemo prvaci. Oni me svi gledaju, ovaj Lale lud. Ovaj, o čemu priča, mislim, koja je konkurencija bila, Partizan, evropski prvak, da. I ovaj, i odemo na Kopaonik. I to je dosta interesantno, smestimo se u Srebrenac, to je bilo najjeftinije. Gde su deca, gde jedemo paprikaše, gulaše, pasulje, a Partizan, kao evropski prvak, u Grandu. I onda ovi uveče dođe Neša ili ne znam ko je bio, Lale bre, pa onaj tamo giba, pravim sokove, ima sokovnik, znaš, na ispred bazen, kupaju se mi ovde sa decom, mi ovde sa decom jedemo ovo, rekao, kad budete prvaci, vi ćete tamo da budete. Ajde, ali ne šali se i polako. To je bilo 7-1 je bilo za... I sve se obrnulo onim trifinim košom, ne znam koliko se ti sećaš toga. Sećam se svega, ja sam htio nešto hronološki da prođemo ali, tu sezonu. Ali je ovaj, to malo obrnulo i pokazalo da te, mi to možemo da dobijemo. Koprivica ima loptu, Berić još jednom. Odlična blokada Jovanovića, Trifunović uhvatio loptu. I Kovara Trifunovića! Poštovani gledalci, ovo je trojka Trifunovića u zadnjim sekundama utakmice u prvom produžetku. Aleksandar Trifunović. Vi ste te sezone stekli nekog neplaniranog protivnika, mislim, na Spartak i Subotice. Oni da, to je bilo čak jedan efer, čak sam i zamerio, jer ja sam uvijek imao fair play taj prema kolegama, specijalno. To je jedna druga priča, ali vratit ću se i na tu priču. Spartak nas je dobio te godine u Subotici. Nije to bio uopšte loš tim, bio je Koturović igrao za njih. Dragutin Topić koji uđe i da nam trojku. To je bilo onako baš ponižavajuće. Mislim, nije posle toga ni igrao. Ali sad nema veze, nego te godine mi osvajamo prvenstvo i nove pripreme na Kopaoniku. I mi dođemo u onaj Atlas hotel, koji je bio super, isto imao bazen, dole negde u podrumu. A Partizan opet u Grandu. Ja rekao, ako bude ti ovog puta, i stvarno, treći put smo otišli u taj Grand, jer to je za nas bilo pojam. Igrači slobodno vreme prošetaju. Vide ovi sede u ligištulima, ovi cedi sokove, to je uvijek bilo oprema i ovo i ono. I onda je... Eto, taj Kopaonik što ti kažem da mi je najsrećnija planina i uvek je donosila dobro i ja sam se prijatno osjećao tamo. Tako da je to to. Ali uopšte te utakmice s Partizanom su bile u jednoj atmosferi fantastično. To je... Vi ste imali one zajedničke konferencije za štampu. Da, da, da. I, ono što je za mene nezaboravno, dolazak u našu crkvu, na Mali Kalemegdan, na šinama me sačekaju navijači i na ramenima me odnose do dole, bio je restorančić, ono i danas postoji, to odem ja do Goluba često da popijem kaficu. I to je nešto što je nezaboravno. Da smo od jednog tima koji je bio outsider, sigurno. Okay. Gde su se stvarali velika košarkaška imena koja su mnogo dala našoj košarci. Pre svega mislim na Sašu Obradovića, Nešu Ilića i Tomaševića, koji su pravili jednu fantastičnu karijeru. Ti uvodite te godine i Peđu Stojakovića. I Peđa Stojaković, pošto je ta liga bila neka sumanuta, 32 kluba, da je imao jako mnogo prostora. Neša Ilić ga je prozvao. Neša je već bio malo iskusniji, on je bio kvalitetni igrač. On je ona generacija Bormio. I on je bio jedan vrsan strelac. To fali Zvezdi danas je. To fali Zvezdi. Jedan ko će da 30 poena kad hoće i Šale. I to je bila stvarno jedna generacija
Trifa, Ljuba Vidačić je došao iz Višegrada. Mileta Lisica. Mile Lisica se povredio te godine. Ali za tri meseca, to mi je nevjerojatno, za tri meseca se čovjek... Zoran Jovanović, koji je nama bio veoma značajna ličnost uopšte u celoj toj igri, jer on je igrao, kako mi to kažemo, u centar alfa jednog u košu. Jer bila je, uvek je dogovor bio, Zorane, kad ti tvoj centar da koš, ja sam ga primio. Tvoj zadatak je što on je fantastično radio. Rebrača je imao strah od njega, Rebrača se razvio, nije bio onaj Rebrača kasnije, ali Stevanović, centar koji je igrao kod njih, niko nije teo da uđu u reket, a ovi koji prođu, on ih sačeka i uvek je bilo sa Nešom dogovor, nemoj prvu da šutneš, daj Zoranu da zakuca. I on je zadovoljan, onda igra odbranu i to je bilo to. Igrači koji su ispunjavali zadatke, Ljuba Vidačić koji je bio meni heroj u tom finalu sa tri trojke. I to je interesantno, to sam već ispričao negde, utakmica odlučujuća i sad ostali da šutiramo. A ja Ljubo, idi se obuci. Gledam, Laleo, zašto? Pa rekao, šta ćeš da treniraš šut kad nikad ne šutneš? I to, a to ne upali uvek, to je... Ali tad jeste. Tad jeste, tako da eto, i to je zadatak. Tako da je da uopšte te dve godine su za mene bile prelepe, jer nisam imao nikakvih pritisaka ni sa jedne strane. Tako da radio sam svoj posao sa svojim saradnicima najbolje što sam mogao. Tu je bio Toza, tu je bio Marin Sedlaček, tu je bio Toza. Tu sam imao i najtrofejnijeg fizioterapeuta Boru Dimitrijevića. Nema trofejnijeg od njega. Tako te naše proslave toga svega su bile spontane. I ono što mi je srce bilo puno, da posle te prve titule, posle 21 godinu, napravim da svi zvezdaši koji su se već odvojili iz Zvezde dođu na to našu proslavu u hotel Jugoslaviju. Rekli su mi da je proslava trajala, aj ne samo ta, da je trajala 7 dana slavlje. Da, bilo je mnogo slavlja. Bilo je mnogo slavlja i trebalo je da se proslavi, jer Zvezda je željna bila navijača. Navijači su želeli, 21 godina post je bio. I Zvezda imala i tim, i Ranko Žeravica je bio trener i udoveo je sve što je moguće doveo. Nisu prišli da budu prvaci. Konkurencija je bila fenomenalna u tom periodu kad je Ranko bio, ali to su neki trenuci, ima trenutak u Šalezovu, osvojimo to prvo prvenstvo, a grad ima oko 2000 stanovnika. 90% je bilo pijanih. To je lepo, to se pevalo do ponoći i kasnije. To je, uopšte ima jedan mentalitet, ali to je i kod Nemaca isto. Poluvreme je vreme kad idu da popiju Nemci pivo i neku kobasicu, a ovi vino i sendvič. I utakmica počne drugo poluvreme, oni polako dolaze. Da je u tenisu, ovi bi prekidali da svi sednu. Eto, to je interesantno bilo, ali se navikneš, ti počneš da živiš sa njima. Znate što me zanima? Kako ste izlazili, evo imali ste, na primjer, saradnju sa Acom Gilićem, koji je, ajde da kažem, bio problematičan igrač. Kako ste izlazili na kraj sa takvim igračima? Pa ja sam imao uvek mnogo u životu problematičnih igrača. Igračica isto. Da. Aca Gilić je naš čovek sa Kalemegdana. On je i dan danas vidim igra basket i sve to. U jednom momentu sam mu rekao, krivo mi je što nisam jači od tebe, prebio bi te. A on počeo da se smeka, do tada je kraj bio priče. Ja sam ga doveo u Partizan, preporučio sam ga za budućnost. U Zvezdi je napravio. U ostalom, najbolje karijere, malte ne ovih igrača, da ih ne napominjem, bili su, recimo Miško Marić je odigrao najbolju sezonu kod mene. Gilić najbolju sezonu kod mene. On je bio strah i trepet za Partizanove centre. I mnogi su odigrali fenomenalnih utakmica i dobili status reprezentativaca. Igor Akočević je sa 17 godina kod mene igrao. Mislim, to je, da ne pričamo o ovome, Radmanoviću, koji je isto dobio minutažu. Ja sam strašno volao mlade igrače.
I uvek su imali prostore i znao sam da bez toga ne mogu da postanu. I svi su postali vrhunski igrači. Dejan Tomašević igrao bolje fudbal nego košarku. Bio je visok ono. Šutirao je čak od mene i trojke. Ti ne možeš da zamisliš Dejana sada u najboljim danima da ikad šutno. Penala je promašivo ovo ono, ali imao je, bio je borac, bio je skakač, bio je vrlo inteligentan igrač. Napravio je fenomenalnu karijeru. A njegovi prvi pravi koraci su bili baš u toj Zvezdi. Od početka do kraja. Posle njegov put bio drugčiji, otišao u Partizan, on i Ljuba, ali prve dve titule u životu su osvojili sa Zvezdom. Nažalost, moram da vas pitam za ovaj, onaj meč Meša u finala Zvezda. I ono, ja moram svoje lično mišljenje da kažem, ono sramnu odluku uprave Zvezde da vas mene posle 1-1 sa FNP-om. Mislim, to je možda i najgori period u mojoj karijeri. I to je ono što mi je, ja sam mogao još da se bavim, digao sam ruke od svega. Glavni razlog je bio taj koji si napomenuo. Meš je bila jedna specijalna utakmica u kojoj je već sve napravljeno da smo pobedili. Tim nije bio je, tu je jedini igrač koji je imao, što mi kažemo, srca, da ne kažemo ono malo trenerski. To je bio Zlatko Bolić i možda Igor. Ovo drugo je bilo sve igrači, tu je bio Topić koji je bio jedan vrhunski igrač, ali nije on bio taj koji može da povuče ceo tim. Napravila se atmosfera, BIM na Trgu Republike, proslava tamo i tamo, razgovor sa sudijom koji nije bio potreban, koji je obrnuto sudio, Španac, onaj, mislim, ima puno podataka gde mi nismo bili sazreli. Ja sam već imao puno iskustva internacionalnog. Mi smo tamo dobili, mogli smo i više da dobijemo poena. Gde je Igor Akočević odigrao stvarno fantastično. Jedna fantastična utakmica gde smo potpuno kiksnuli u ovoj. Ja nikad nisam više gledao tu utakmicu. To mi je jedina rak rana i ko zna da li bi moja karijera se zaustavila tada ili bio bi osvajač jednog evropskog trofeja, što je svakom treneru to jako značajno u nekoj karijeri. Ali to su bile te okolnosti i košarku treba da vode košarkaši. I to se danas i pokazuje, da ne kažem sa onih naših dve titule gde su košarkaši vodili, gde je Partizan kad se stvarao, osvajao Evropu, košarkaši su vodili. Tako da ne bi više o tim ljudima ni trošio reči ili ne zaslužuju da ih pomenem uopšte, ali je to bilo, eto, na nagovor mog prijatelja, uzimam žene, to je zadnja ova dve titule, eto, lep završetak, počeo sa ženama, završio sa ženama. Za kraj da završimo kako smo i počeli. Trener ste bili punih 37 godina. Za sve to vreme, samo 3 meseca niste bili angažovani. Vodili ste ekipe kao trener na preko 2000 utakmica. Osvojili ste, kao što smo već pričali, bezbroj nagrada, a kako sami ističete, najznačajnija nagrada su prijateljstva koje ste ostvarili tokom karijere. Pa, to je sport i treba da bude takav da bez obzira da li navijaš za crvene ili crne, da ostaneš prijatelj sa njima. Ja se često čujem, evo i danas imamo našu ekipu, jednu starih trenera i od Bate Đorđevića, od igrača Dragoslava Ražnjatovića, Boža Maljković, on je mlađi malo, ali je tu s nama, bio je pokojni Mića Belić, bio je Miško Stevović, bio je Aške, Milenko, Aškar, znaš ga sigurno iz Ušća, legenda. Mi se nalazimo, pričamo svemu i svačemu, ali i košarka je uvek glavna tema. Tako da smo imali neki naš neko mesto gde smo se mi sastajali. Mića Belić i ja svakog dana, a ovi kako ko stigne. I onda delimo razna saznanja.
košarka kao glavna tema. Pričao malo i u politici, jer mi smo svi zaraženi malo i politikom, ekonomijom. I uglavnom, da bi sve to bilo lepo, često idemo na zajedničke ručkove. I to jedno lepo druženje bilo. Malo slabije sada zbog korone. Verujem da ćemo biti živi i zdravi i kad korona prođe, da se opet družimo, jer to je nešto najlepše. Ono što je najlepše u životu, to su prijatelji, druženja, a sport je jedna prolazna stvar, kao sve u životu, prijatelji ostaju večiti.